nismo dobro. Rekla sam da pošto je Maca rekla da je Luna kriva, rekla sam nije Luna kriva, nego je Slobodan pričao kako ima samo brak na papiru. Tako da nije Luna kriva, nego on. Izvoli, reci, izvoli svoje. Slobo, izvoli. Blizu. Samo momenat, drugari. Slobo, samo sam te pomenula, Kija, da li bi mogao da ustaneš i da kažeš šta imaš tim povodom? Znaš da se Kija plaši. Šta imaš tim povodom? Se plaši, Luna. Šta imaš tim povodom? Pa i što je rekla, Kristina, ne, prvi se sada. Mislim da je to glupost, ne znam, kad neće otkrije ko je to rekao, te izvore, ja to nikom nisam rekao, evo, kome sam to rekao, slobodno neko ustavio. Pa rekao ti da dve godine imaš odnos. Rekao ti kao da ste brat i sestra dve godine, to je implicira i insinuacija, to je direktna insinuacija da je broj samo fiktivan. Ali još interesantnije što se Pijuša plaši Lune i šlihte ili se i Pijuša zastupa Lunu, to je hit. Moj port parole sam govorio. Smara, ovo je više tema, samo mi je... Kije se plaši nekoga, baš. Ajde, nešto novo.